Ćao, vi gledate još jedno izdanje Detoksik emisije. Znači, mislim da ćemo boleti od svih drugih bolesti, a da će korona nekako doći kao šlag na tortu. Poslednja, u nizu. Današnju emisiju posvetili smo jednoj od naših najangažovanijih pevačica, Katarini Živković. Bili smo sa njom u teretani, pa na zdravom ručku, a ona je za naše kamere otkrila kako se nosi sa situacijom oko koronavirusa i kako je uspela da sebe dovede u red. Šta nam je sve Kaća pričala, pogledajte u prilogu. Kao što vidite, upali smo na trening Katarina Živković, a čim je videla našu novinarku, veoma se obradovala. Naime, čak joj je preuzela mikrofon i otela nam posao. A vidjet ćete, dobro joj ide. Časlave! Da li se čujemo? Evo, na zahtev naše drage Nikoline iz Toksika, moram da, Vlado, tebe kao svog trenera pitam kakav sam vežbač, da li sam razmažena. I eto, reci pa reći o meni, kako ti se ovako čini, kako mi treniramo, da li je slabo, da li je jako, da li imam neke posebne zahteve itd. itd. Pa to se vidi po tebi kako treniramo, tako da ono, rezultati su tu, a da li si zahtevna, nisi, odradi sve što treba da se odradi na treningu i to je to, nema nikakvu zamerku na rad sa tobom. Našu novinarku Kaća je već nekoliko puta nazvala opasnom, a sada je to ponovila. Pogledaj ti i zašto. Rekla sam ti da je opasno. Pa, jest. Kako možeš vremena za lakavljice? Pa, ja sa Kaćom radim 7 meseci. Da, ali, sa nekim pauzicom. Ali aktivno, aktivno, da. Koliko puta dnevno? Pa, znaš, dok je bio karantin i to znali smo da nekad treniramo i dva puta dnevno, ali zaista ne odustajem, radimo tri puta nedeljno i jako je bitno, ne samo što on trenira Katarinu Živković, ja kao javna ličnost ne značim ništa, mislim ništa. Hoću da kažem da ne izgledam ovako kako izgledam i da nemamo rezultate, ne bi bilo ni posla. Pošto imamo rezultate, ovaj svakako ima posla za trenere, samo nema za nas pevače. Tužna priča moja. Da. Hej, moje drugarice, od uvek ste bile kraljice, jedna za drugu, mi bi život dale. Znale smo da prevrnemo grad, kad nam se na putu nađe gad, za 5 minuta, sve bi o njemu znale. Sačekali smo da Katarina završi sa treningom, pa smo se uputili u jedan restoran u koji stalno ide posle napornog vežbanja i tu nastavili naše druženje. Ovde uglavnom dolazim posle treninga zato što u nijednom obroku prvenstveno nema hidrata i zato što je sve jako ukusno i zdravo i imam gde da se parkiram, što mi je jako bitno. Pa ne, mislim, nikada nisam kuvala zaista, to me nešto preterano ne zanima. Što ne znači da neću početi, ali trenutno mi najviše odgovara ovako da se hranim po restoranima, a najviše volim što postoji ovako neki restoran koji služi zdravu hranu bez hidrata, a to meni jako prija mom organizmu. Kaća je sada zategnuta, svaki mišić na telu joj se ucrtava i izgleda savršeno. A evo šta je ona to promenila u svom načinu života kako bi ovako izgledala. Treniram, u stvari ja sam, znaš kako, ja sam trenirala i ranije dosta, međutim, poenta je da morate uvek da osluškujete svoje telo i svoj organizam, koja hrana vam u stvari odgovara, koja vam ne odgovara. Shvatila sam da meni ne odgovaraju šećeri, hidrati i da ne treba da ih ukinem 100%, ali treba da smanjim. I da jako malo uz ručak pojedem, na primjer, šaku pirinča, krompira, dakle sa hidratima ne preterujem i stvarno se osjećam mnogo bolje. Iako iz Leskovca, pevačica nam je rekla da nije baš vrsna domaćica, kao i da ne voli da kuva. Pa, to je meni cool, tako po defaultu, kao aha, ti si iz Leskovca, znači ti si domaćica, da, kakve to veze ima. Nema tu nikakve veze, ovde u Beogradu imate domaćice koje su vrsne. Ne zanima me trenutno, zato što
Ma ne zanima me, ne zanima me, mislim ne znam šta bi drugo mogla da dodam. Pitali smo je i da li je nekog muškarca pokušala da zavede kuvanjem. Pa mislim da kada bi to uradila, da bi bila sama ceo život. Možda bi kupila mačku i psa. Ne javljajte više gde je to. Kaže da je samo jednom uspela da nastupa zbog pandemije virusa. Eto, mogli smo nešto malo, kratko da radimo čisto, kao da se podsjetimo kako to izgleda i onda su nam opet uveli mere. Mislim, to je nekako logičan red da se događa, ne možete da nastupate i da radite, a da imamo toliki broj obolelih i, nažalost, umrlih od virusa, normalno je da nećemo raditi. Ali svakako da nam je teško. Otac ju je oboleo od kancera, a Kaća nam je otkrila kako se on sada osjeća i da li oporavak ide na bolje. On je, to je stvarno strašna situacija zato što karcinom je najpodmuklija bolest koja postoji i tek kada je počeo da gubi na masi, onda smo primetili da nešto sa njim nije u redu i baš u tom momentu kada je u jeku korone, onog prvog naleta pandemije, i bilo je stvarno strašno zato što je sve bilo posvećeno virusu i sve bilo posvećeno koroni i razboleti se je strašno, pogotovo razboleti se u tom momentu je još strašnije. Ali na svu sreću, zahvaljujući medicinarima Leskovcu, zahvaljujući doktoru Jovici Vučkoviću, moj tata je živ i zdrav, prima hemoterapije, nadamo se najboljem, da će biti kao nov. Takođe, pričali smo i o financijama. Ima zime za svakoga od nas i svakoga od nas ovo i te kako pogađa, ova situacija, zato što nam privreda propada, zato što s jedne strane lečimo koronu i trudimo se da se ne da ostanemo zdravi, a sa druge strane uništavamo prirodu i sa druge strane će se mnogo njih psihički razboleti ili će umreti od gladi. Tako da eto, samo navijam za to da ovo što pre prođe i da se konačno sve vrati na normalu i da počnemo da radimo i da živimo kao nekada. Ona nam je iskreno rekla šta misli o celoj situaciji sa virusom. Moramo da živimo u skladu sa tim da virus postoji i da mi tu ništa ne možemo da promenimo, mi moramo da živimo, jer ako ne budemo živeli normalno u smislu ako se ne budemo kretali, trenirali, obavljali neke naše normalne životne aktivnosti, onda ćemo svakako da dobijemo neki psihički poremećaj, a i to nije dobro. Znači, mislim da ćemo boleti od svih drugih bolesti, a da će korona nekako doći kao šlag na tortu. Poslednja, u nizu. Iako se često viđamo sa našom Katarinom, pohvalili smo je da prelepo izgleda bez šminke i da je jedna od retkih devojaka sa muzičke scene koja sme da se pojavi pred kamerama nenašminkana. Naravno da nemam kompleks zato što zašto bi se prvo preko dana pojavljivala sa šminkom, zašto bi trenirala sa šminkom, nije higijenski, ovako se lepše osjećam, znaš kao, lepa sam. Hvala ti na komplimentima, ne znam šta bi ti drugo rekao. Ovo je bilo sve za danas. Mi se vidimo u sredu, a vi gledajte Toxic TV i zapratite nas na našem YouTube kanalu.